Nigde nije doneta presuda da je u Srebrenici počinjen genocid. Osuđen je jedan čovek, navodno, za počinjeni genocid. A u Srebrenici nikada niko nije doneo ni jednu presudu da je počinjen genocid. Jeste doneta odluka da je počinjen zločin i mi tvrdimo da jeste počinjen zločin i oni koji su taj zločin počinili treba da odgovaraju. I tu nemamo nikakve dileme. Ali da se to stavi na teret srpskom narodu, da se stavi Srbiji i Republici Srpskoj, ima samo jedan jedini cilj, da se Republika Srpska proglasi za genocidnu tvorevinu i da kao takva nestane sa političke scene, pošto ne postoji drugačiji način.